Kristina, Jovan i Helena su bebe koje su na sve došle zahvaljujući programu van telesne oplodnje koji finansira gradska opština Obrenovac. Od kada su pre 5 meseci došle kući, dom Kuzmanovića još je više ispunjen ljubavlju. Nas dvoje se mnogo slažemo, volimo i samo je unelo veću radost u našu kuću i potvrdilo da je ovo rezultat svega toga. Program van telesne oplodnje realizuje se skoro 3 godine. Od tada je samo u Obrenovcu rođeno 16 beba, a na teritoriji grada Beograda više od 90. Danas mi je izuzetno drago što kao meštanin Belog Polja dolazimo u kuću Kuzmanovića koji su u programu veštačke oplodnje dobili 3. I ono što mi kao gradska opština i ja kao meštanin Belog Polja želimo da se uradi u infrastrukturnom pogledu i radimo o tome, evo ovo je naša najveća pobeda i ja želim da se ovo nastavi i dalje sa ovim programom kao što će se nastaviti i sve ono što želimo da radimo u infrastrukturnom pogledu i svakom pogledu radimo zbog eto, ove dece. Predsednik gradske opštine Obrenovac bebama je poklonio rodoslove kao mali znak pažnje uz podsjećanje da će opština uvek biti na strani roditelja. Ovo nam je pored svih infrastrukturnih stvari, pored fabrika, mostova, ovo su najvažnije stvari. Yes. Da ima ko da koristi u budućnosti. Jes. Jes, u nama pogotovo je najvažnije. Pa ne znam koliko je uspelo njima. Koliko ima par? Nije jedan par, znam. Pa ja sam u Skupštini grada Beograda dok sam tamo radio, 74 su bile. I mislim da je u Obrenovcu 16, znači blizu 90 bilo. Lepo, super. Tako da, to je. Mi smo malo popravili prosto. Najveći politički uspeh. Da, da, yes. Yes. Samo tokom ove godine u Obrenovcu su van telesnom oplodnjom rođene 4 bebe. Ovaj program je počet u opštini pre 2-3 godine. Začetnik ovog programa i idejni tvorac je doktor Nenad Bjelica, kome se eto, ja ovom prilikom zahvaljujem. Mi smo nastavili dalje. Ja s ponosom govorim da opština Obrenovac je prepoznala gde treba uložiti novac, dakle, osim te infrastrukture i onoga što je pominjao predsednik, ovo je zaista nešto čime se možemo ponositi svi u Obrenovcu. Trojke su u Belom Polju već poznate i po mnogo čemu posebne. Rođene su zdrave i neobično velike. Na rođenju su imale čak 2 kilograma. Da su poznate i van naše opštine, potvrđuje i činjenica da je njihova fotografija obišla sve portale i prikupila više 1000 lajkova na društvenim mrežama.